površine pod Sjenicom su otprilike na razini prošle godine, znači po našim podacima, pričamo za Vojvodinu, je zasijano 330.000 193 hektara, znači oko cirka 340.000 hektara je ove godine zasijano pod pšenicu. To su nam dosta realni podaci, pričamo za Vojvodinu. Pa nažalost, ova godina je loše počela po proizvođače pšenice. Informacije sa terena su različiti. Banat, delovi Bačke, katastrofa, prinosi pšenice kreću od 1,7 do 2,2 tone po jutru, govorim po jutru. U delu Srema i u delu Bačke su nešto bolji prinosi, ali gledano, a već smo ušli u peti dan žetve pšenice, ne možemo očekivati neki rod. Ono što možemo da kažemo, pošto ima dosta zasijano pšenice, za naše potrebe će biti dovoljno, ali mislim da to nije poenta. Vojvodina polako ali sigurno gubi primat žitnice, što ne valja, i pšenica nam služi sve više za plodored.